Čast, Neška. A šta ćemo s onom plavuša dlaku menja, ali čud nikada? Zar nije Vuk, bre? Jeste, ali ne sme se protiv Vučića. Vikici samo još neko kapče fali da se zaštiti od smoga. Šta je kuhinskog celofana potrošila, mogla je vola da ispeče. Neka riba u celofanu je ipak mnogo bolja, jel? Ana, kupila sam svežu piletinu, vidi što je lepa. Da, toliko je sveža da ćeš uskoro imati i jaja gratis. A ove subote nam je tu admiral Crvene armije, Đorđe Davidov. A samo Đorđe Putin ne voli muškarce koji se šetaju haljinama. Seče na mestu, a to na što mislimo se sigurno ne zove parizer. Kod Amči nema više parizera i kobaja, hrani se isključivo zdravo. Da znaš, ovo mi liči da mu samo kažeš ma zdravo. Penzija mi mala, mala i još kasni. Baš me briga, koji će mi krasni. Maro, jesi li pošla u Zvezde Granda ili u Zvezde Kovina? Mislim da je to drugo. Cale, na tvom mestu bih proverio da li je nahvatao onaj koronavirus. Boske, ti da se ofarbaš ko Sneža. Pa da damo oglas, drage dame, druga farba nije puno prešla. Ali ima ko će danas da zameni Jelenu, bar što se mešanja tiče. Jelena, budi se, sve ti oprošteno. Čak i pevanje. Šta je sad ovo, Labudovo jezero? Jeste, ali Labuda izgleda napao labuđi grip. Ađe baš u glavu. Boske, bre, dok li ćeš više da nosiš tu bradicu za jedno pranje? Jao, ljudi, ja ovo ne mogu slušati, ova dvojica me izluđuju i da sam normalna, poludela bih. Ako su ova dvojica normalni, onda sam ja Aleksandar Vulin. Tačnije, jedan od njih je. Spavaj mi, Maro, spavaj mi ti, Jela će tebi zapevati. Šta je ovo, bolan ljudi, uspavanka ili humanitarna katastrofa? U redu, Salomo, daj ćaći dinju. Viki, pobogu, šta si to obukla? Ako dođu vanzemaljci, misleći da si njihova. Žena zelena mi to kaže. Stani malo, dosta je bilo neozbiljnosti. Žuta, Kineska bila više puta. Okej, nastavite. Samo je važno, Anđele, da bude potrefljena usklađeno sa dezenom. Ček malo da prođe me. Pa da si manje jela, prošla bi. Šašavice, nisam ja Jela, ja sam Sneža. Danas nam je divan dan. Ups, menjaj tekst. Sale nam je isprskan.